Filipa, nije Filip, nego Lazar Filipović, ali ako mu ti tepaš Filip, ok, onda. Ne mogu naravno da pokažem zbog lajva, mogu da pokažem moj story, koji sam okačio. Ićemo na profil ovako, da se ne vidi sa strane, naš ovo, ono. Ovdje sam dao podršku palom bratu. Koji ih šeruju snima klaz za sve hej Za sve hejtere. hejtere i ljubomorne duše koji ih šeruju. Ja uradio skincare, morao sam da ispoštujem Lazara, ljudi. Razumite, brata, morao sam da ispoštujem Lazara. Jebi ga, ukurcuje, mora brat da ga ispoštuje, ono, jedan skincare. Snimak Lazara Filipovića deka igrali svog mačora. Nemojte to raditi. Lupite like. Na početku streama omah lupite like. Znači omah, instant. Znači omah. Ozbiljne su teme u pitanju. A u znak podrške našeg palog brata Lazara i našeg najvećeg gurua za skincare rutinu, ja sam uradio onu skincare rutinu. Tako je. Pozdrav brate, drži se, ostavite čovjeka da snima za gay sajtove. Ja mislim da sam ovdje objasnio sve, mislim da ne moram ništa više pričam. A i show speed isto. Ja ne znam, ali ovo neka nova meta pokazivanja kurčina na javno. Pa kao, mislim, ne znam da li treba ja sada, ne razumeš, ne znam šta treba da... Evo, ja sam ovdje lepo rekao, znači, ljudi su mislili da je Lazar ovdje sapunja mačora, kajgrlio, macana, šlajfovo, jaja ili šta god. Ali, kao što vidite, Lazar svira kitaru, nije, ovo nije gitaro, ovo je kitaro, ovo je poseban instrument. Prekinite da lažete više, znači, rekao sam ljudima, ovdje Lazar učio da svira gitaru, gledajte. Kome ne prati na Instagramu, zapratite me, možda imam čak i najjače storije. Meni, kako svira lik, ubija. Znate što je fora, vidite ovu ruku ovde. Lik se legit, ja sam vidio ovako, samog sebe je, ne znam li se vidi bradavica, vidi se. Pošto sam si ovako, napregao sam je. Lik je sam sebi ovako čačko bradavicu da su uspali. Mislim, ono. I ovdje naravno live. Razumete, story. Jel moguće ono što stavio na story? Moguće, brate, moguće. Gušio lemura, sviđa mi se ovo. Da, nisam vidio da ovako neko svira. Ne, ne, lujlo. Ima neko link. Šta traži lik da vi kao ga šlajfa ovaj. Meni su poslali jebi ga, ja sam ušao, nisam znao ni šta je. Baš malo lajkova. Ajde samo mi da se vratimo na... Ja pređem omar na TikTok Lazara Filipovića, danas je on tema današnjeg razgovora i današnjeg lajva. Torba cigure za malo pregledaš. Torba cigure za malo pregledaš. To je meni, brate. Vi ti si odbacio naše prijateljstvo za... Ne zanima me. Čuču kam, hseni bula. Ono što ću da vam kažem... Samo sekundu, da, Lazar. Nije se oglašavao, gledao sam mu Instagram, nije se oglašavao tokom ovog, evo, skandalozni video. Ne znam da smijem da pokažem moj video. Sve me ova riba komentarisala. Luda priča u gradu ovih je dana, ima jedan mala... Znači, što je najveće, nije ni sprnja, sad vam ozbiljno pričam. Ozbiljna tema iz razloga što ne vidite što je to Lazar Filipović. Ljudi ne kapiraju posledicu interneta. Sad zvuči opet Šarke Kenja, ali realno ću vam reći, ovo što vam pričam je fact. Znači, fora u tome što ljudi ne kapiraju posledicu da kad nešto javno objaviš, nema ti nazad. Znači, internet sve pamti, sve čuva, sve osima što ikada sve svako snimao. I kad se zajebeš, nema nazad. Znači, nije to, druže, kontrolni, pa ćeš da se ispraviš sledeće nedelje i da te boli kura što si dobio keca na prošlom. Ne, bato. Znači, čekam da dođe Mića video pa se zajedno oglase. Ja sam čuo da je Mića isto legit snimio nešto. Navodno, kako sam ja čuo, snimali su na neki gay sajt. Nemam reći. Mislim, ja kad vam kažem da ove osobe stvarno imaju problem, kogod se sprdali, recimo i Bobi i ja što snimamo i sve to, ja stvarno smatram da ove osobe im se treba pomoći. I ono, neko bi napisao juče komentar na TikToku, na Instagramu, u DM, poslao mi poruku, fazonu njegovo i kako se zove psihoterapeutica da se usrao od para. Ali bukvalno, znači ja ne znam,
Ne znam što ja kažem za ovo, majke mi. Ne znam što ja kažem, baš jeziva situacija. Ali kao što ja ovdje vidim 850 ljudi, a 217 lajkova. Darko Tričković. Ljudi, na 1000 lajkova pokazujem ekskluzivno snimak Lazara Filipovića. Hajmo brzo lajk. Lazar gulio alatku. Ne sviđa mi se, ovo mi nije nešto. Ovo što je češljao, nije češljao dabara, to sam ja i mislio, nego ovaj... Meni nije bilo dobro kad je meni neki lik svima pratiocima poslao snimak, meni još se život zgadio. Ne, jezivo izla, baš izla jezivo. Znači baš izla jezivo, tako da tapkajte ljudi, tapkajte! Znate, moja rečenica kad kažem da su tiktokeri najveće debilčine, ja posle ovoliko godine dalje stojim iza toga, tako da aj lupite like, znači nemojte se blamirati, lupite like. Ne znam što reći, vrat ću da grmi For You page od Lazara Filipovića, Be the Beat Girl. Ja gledam tebe. E vidite, Lepi Luka voli da prima karu. Kontate vi koliko, šta rade ovi ljudi po internetu za giftovi i sve to. Oliver, ovaj lik. Evo Lazar Filipović sad failovo. Ali ajde, nije taj nivo da pravi live-ovi da mome za giftove, ali... Na mnogo aspekata, znači na mnogo polja na TikToku, na određene načine, ljudi ispadaju retardi, to ne kapiraju. I kao... Razmišljam, brate, da li da budem kao ono, ali možda će me drugari prozivati, znaš. Sabri. Da li da budem kao ti, ali možda će me drugari prozivati, znaš. Znaš kako mene zabole kurac, da li će mene neko da proziva na ulici ili neki moj drug, možda mi se okači za kurac i on, iskreno ti kažem. Da, ja bi volio isto. A vidite, ovi likovi su u fazonu, ma da, ja sam najjači, ne mogu mi hejteri ništa. Morate da mislite da možda to čak i nisu hejteri, nego su ljudi koji buraz vam kažu, nemojte da radite to buraz, glupi ste kao kurac. Znači niko vas ne hejte zbog toga, boli nas kurac, što će ti da budeš buraz, guraš dildu u ljabu. Nego samo kao, znaš, to je prijateljski savjet, nemoj da radiš, nemoj buš debil. Da se meni neko. Znači da se mi razumemo što je više debila, sve ih je više, ja imam više kontenta. Mogu više klipova da radim na YouTube-u, mogu live-ovima da kenjam po svima. I meni je do jaja, meni ova pozicija odgovara. Ali, ja bi iskreno gotivio da nisu ovoliko ljudi, ono, debilni i poremećeni, evo, najiskrenije. Kako će imati? Našao bi ja drugi kontent neki koji bi radio, naravno. Kurac. Ali, viš, ovo da osoba je meme interneta, Anja Marčeta. Razumeš, i onda on meni kaže, Šarke puši kurac, šta da kažem to liku, buraz? Šta da kažem tom liku, mislim, samo pogledat ovu osobu, on samog sebe proziva što uzeo kameru i snimio se za TikTok. To je prozivka samog sebe, razumeš? Filipović je na Twitteru. Svi, ali apsolutno svi smo vidjeli taj snimak i sad svako ima pravo na svoje mišljenje, svako ima pravo na... Ajde da čujemo njegovo mišljenje, živo me zanima, mora ga pojačati, izviniti. Puj, odvrt, novo, ono. I ja definitivno ne podržavam Lazara u tome iz razloga zašto je ono koja je javna ličnost, snima za deti. Javna ličnost. Snima za TikTok, ima taj family friendly content. Definitivno ne bi trebao da radi takve gluposti. Ne, da se mi razumijemo, nije Lazar ovo okačeno na njegov Instagram, na story, neco, da se mi razumijemo. Ja se neću normalno komunicirao, najjače. Nego je ovo procuralo, zašto lik se snimao za neki gay site kog sam čuo. Ali sve o svemu, mislim, cringe. Mislim, ja ne bih mogao sebe da zamislim da čak i devojci nekoj šaljem, ja ležim ovako, čačkam bradaju i buraz češljam dabra. Ne mogu sebe da zamislim, razumeš? Ne mogu to da uradim. Ne mogu u ludilu to da uradim. A kamo li da šaljem to navodno, kažem navodno, ne znam, provjerenu informaciju za neki gay site. Neca nema što da kajgrli i on bi snimao, pa i to je istina. Brčka gorilu, ovo je dobro. Ovo je dobro, Andrija kaže, brčka gorilu, dobro. Ne, pa češka dabra, znači češlja dabra, naš. Ako već dečko ima taj fetiš da se snima dok radi te stvari, onda je to već veći problem kod njega. I naravno da to ne podržavam. Ali imam jedno pitanje za vas. On je ipak neče dete. Ima roditelje, ima okruženje, ima... Šta je da čujem sad ovo, već vidim kako ide slom ovoga. Prijatelje, snima za TikTok. Lupite like, ajmo do 600 lajkova. Ošurite taj like, kliknite, evo sad sačekat ću vas brat, kliknite na like dugme, podržite brate da što predaju ljudi lajkova, ljubez brate. I sve to. Prvo mi nije jasno koja budala je uzela da okače, to ide od glupo, trebite da bi imala par hiljada lajkova na nekom fake profilu. E, ba zbog toga što... Pogledajte mu facu, kao se predovorec. Njegov, na primjer, porodici definitivno sad nije lako. Logično, ali Lazar je kriv za to. Ja, ako uzmem i pošaljem neprovereno nekoj ribi, nekoj devojci sliku mog polnog organa, ja u neku ruku snosim rizik da će ona to možda negdje da šeruje. Pa nije mi kriv
Pera Perić, koji će naravno da uzmi i dobljavi to. Logično da će to da uradi, ako dođe do te slike, zbog te neke ribe. Meni se dešavalo da su mi ljudi, došao sam do informacija par puta da su neke ribe screenshotovale chat sa mnom i sa njima, razumete? Znači, screenshotovali neki peti lik mi se javi, kaže, evo imam screenshot chata s nekom ribom, sam dopisivo. I ozim i blokiram tu ribu. Jel jebi ga, ljudi su debili. Naravno, ja sam mnogo više pazio i teško da će moći da procuri neki moj snimak. Ajde da procuri snimak moje kurčine, recimo, hipotetički, nekad, mada dugo nisam slao. Ja sam prestao da radim, znači, da i procuri, ja nemam čega se stidim. Bol me kurac, moj kurac. Naravno, napravio bi od toga neku foru i to je to. Tako da ljudi treba da budu pametni u neku ruku. Ali jebi ga, ja sam kriv ako procuri moj kurac na internetu. Nije mi kriv Žika Žikić što je bio u fazonu, gleo, kurac, daj da okačimo da tovarimo debila. Treba da tovare mene debila koji sam poslao random ribi neproverenu sliku. Ja sam glup. Tako da treba buraz i ovo Lazaro se desi, ne razumijem šta je problem. Će svi da upiru plus. Double V, sto to, to me loži kad mi pišete Double V. Tako je, bravo. To njih i sve to. Ne, hvala da procuri tvoj palamander. Neka hvala da procuri tvoj palamander. Ali češće, dobro, ne, najveće, kreativna grupa, hvala na subu, ljubite vrat. Naravno. Lazar, mučka, jogurt. Naravno da je ona odgovorna za to. Ali kada već pričamo... To, Double V, svi, to. O globalizaciji cele situacije i mi smo. Šta pričalik? I sve to. Naravno da je ona odgovorna za to. Naravno. Jer će svi da upiru prst u njih i sve to. Ko... Porodici definitivno sad nije lako, jer će svi da upiru prst u njih i sve to. Naravno da je ona odgovorna za to. Ali kada već pričamo o globalizaciji cele situacije, i mi smo. Nismo? Mislim, kao, tehnički jesmo, ali ti ne možeš da zaustaviš od toliko miliona ljudi na Balkanu, ako jedna osoba dođe do tog snimka. Ćao, zdravo. Či ti ne možeš masu, mislim, kao... Kad bi svako polazio svog Google-a, mislim, ali to je nemoguće da se desi, ti pričaš, ono, situaciju u paralelnom univerzumu koja ne može da se desi. Mi koji širimo, sad, bukvalno sajber nasilje, smijavamo ga... Ali on je snimio to i samim tim je bio svestan, ili ako nije bio svestan, onda je glup, od koga jebe, posljedice koje mogu da se desi, to mi je način kad mi pričaju sajber, kakvo sajber nasilje? Pa ja sad slikam moju karu i završi negde. Ne mogu nikog da krivim sem samog sebe, what the fuck šta pričate? Ali ne mogu. Ovakvih ljudi je mnogo, Bog je hvala na subu. Ovakvih polupanih razmišljanja je mnogo. Niko ti nije kriv sem samog sebe. To je kraj, tačka, nema polemisanja. Ne znam ni ja šta, te koji širimo sad, bukvalno sajber nasilje, smijavamo ga, ne znam ni ja šta, to je baš ružno. Ali to je neminovno. Pa da, to je problem društva, jeste, nikad se neće iskoreniti, kraj tačka. Pričate o nekim nekim nadrealnim situacijama, ste vi normalni? Zamislite da procuri snimak Ronalda kako jebe Đorđinu, onu njegovu ženu, i da dođe taj snimak do 100 ljudi, šta mislite, koliko će njih da objavi? Pa 96, verovatno. Logično, i svi će da šeruju jedni drugima, to je normalno. Ako ja to ne uradim... Svaka osoba će da uradi. Sad će neko kaže, pa to kad poliš tako od sebe, ako ti ne uradiš, druga će, ako ja ne opljačkam baku, znači, ne, živite u nerealnom svetu. Pričate pričate o čovečanstvu i o ljudima kao da cvetaju ruže i živimo svi na poljima lavandi i sve je divno, bajno i sve je u bajici, ne, buraz, tako je. I realno je ovo što ti pričam. I realna je ova priča. I ne možeš se pobegnuti od toga, ne možeš se iskoreniti to. Evo, da urade ljudi test, da daju na 1000 ljudi snimak, ne znam, ono, Kristijana kako pumpa Đorđinu, bura, svi će dokače, možda neće 5 ljudi okačiti. Jebi ga, to je tako je. Tako je. Boris, hvala na subu. Stvari se ignorišu. O, Boris, ti... Mislim, ona ovde priča tačno, da se mi ne lažemo, da se mi razumemo, ali je nemoguće da se to desi, kraj tačka. Da. Svjesno sam da će se pričati, na primjer da ja to uradim i o tome bi se isto pričalo. Pa da, mnogo manje, ali koga boli kurac za tebe? Kao, Lazar ipak zanimljiviji od tebe. Ali nema potrebe za tim. Kada vidite takvo našto bljutavo i odvrtno, samo izignorišite. Ja ću se izignorisiti, ti ćeš izignorisiti, izignorisit će 1050 ljudi trenutno u mom chatu, ali će 1051 čovek neco da pošle te snimak i da ga okači i onda su ga svi videli. Kontaš o čemu pričaš? Znači, njooo!
Ne mogu da pričam s ljudima koji imaju IQ manji od 35. I ja mu zaista pružam podršku u smislu... Koliko voli kad mi se pojave ovako na televiziji, sad ja čekam da se pojave neko na televiziji da kaže sajber nasilje, znači ja sam psiholog i sajber nasilje funkcioniš ovako i ovako. Ne znate kako funkcioniš sajber nasilje, očigledno, to što se vi bavite nekim društvenim mrežama, imate 300 godina i psiholozi ste i ne razumete se o to što to nije trenutno čime se... Vi ne provodite 6 sati na društvenim mrežama i niste javna ličnost kao ja koji se direkt bavi komentarisanjem TikTokera i svim tim. Ne možete pričati, bolje znam od svih psihologa. Kao i svaki YouTuber, influencer koji se time bavi. Znači, samo čekam kad će krenut da mi pametuje, znaš, oni znaju, sam završio školu. Nema škole za TikTok, zašto je TikTok nazvao pre 2 godine. Ne možete, to je nešto novo, potpuno. Znači, ne možete da pričate o tome. Izdrži jer znam da mu je teško. Ali volim kad ih vidim naš neka ono Pink televiziji, dođu mi neki naučnici, dođu mi neki psiholozi, neki doktori, oni kao pričaju svi oni, šta serate bre, kenjate bre svi, nemate blagi veze. Decu treba, omako, ne seri. I jer znam da ljudi sad zaista se smeju, rugaju i njemu i njegovoj porodici zbog toga što je to uradio. A vi ljudi nemojte to da radite, širite malo više ljubavi. Podrška. Cviki, hvala na subu. Da sam ja na vlasti u Srbiji. Gde, na TikToku, na YouTubeu? Evo kako da se rešiš bubuljice bukvalno preko noći. Te bra, lika boli kurac, znači izašao snimak. Ono, znaš, sa punjama čora lik izbacio klip. Evo kako su tarasite bubuljice i mitisera i novi skin care rutina. Za jako male pare i ovo su dva proizvoda koje sam otkrio. Prva stvar jeste Succinic Acid Treatment koji... Kako? ...i u sebi koje sam otkrio. Prva stvar jeste Succinic Acid Treatment... ...da sa Skinic 666 Treatment koji u sebi sadrži salicilnu kiselinu koja će pomoći da ta bubuljica izađe na površinu. Nakon što opereš lice, staviš ga u debelom sloju i nakon toga ide drugi korak. A drugi korak je ova Baby Love kremica koja može da se nađe i u većoj ambalaži. Baby love. Ali ovo je bukvalno 120 dinara, tako da je još jeftinije. Pristupačno, hvala ti. Stavite je na prst, nanesite na bubuljicu koju imate i ostavite preko noći ili tokom dana. Pošto u sebi sadrži cink oksid, ona će smanjiti upalu i crvenilo neće biti toliko... Kunac je koliko on zna ovih izraza hemikalija, preparata, prirodnih substanci, lik bi mogao da sastavi nuklearnu bombu, ja vam se kunem. Neke aksicine, kiseline, zinc okside i paracetamilire. Ništa, ja ne znam ništa od ovoga, ali ih buraz ono, kao knjiga. Toliko vidljivo. Sve buraz, sve, šta god ga pitaš za bubuljice, sve znam. Tako da ćemo bubuljice još brže proći. Hej, ja sam Lazar, 500.000 ljudi sluša moje savjete o nezi kože, tako da ako već nisi, zaprati me za još. Šta ću, ovo je najbolji način po meni da se uopšte ne obazira za taj video, nego samo buraz da nastavi da snima najnormalnije. Evo kako da... Šta to radiš u living room? Podrška. Pokušao da skrenem s teme, pa realno će to i uraditi, to mu je najbolji način da se, ono, da se jebi ga izbori sa hejtom, brate, to je to.